e na obra. Celog života bežim od znanja, ali slova me stižu. Evo to je to, što se nam donesli. Vidite. Znanje je slovo reč. I prvo rečenice, kad se dodire, na se ne sluče zrak. A kad se reč dodire, i rečenica zvuk. I tako je kosmos, sad je kosmos od toga. Jer nije ni važno koliko živiš, već koliko ne znaš i ne razumeš. Treba da ne znaš da bi čula. Ja, na primjer, nemam nijedan podatak da sam živ. Jednom sam rekao Srbija samo ima prošlost. U stvari, ja samo prošlost imam. Ja nisam ni znao šta je umetnost, ni danas nema pojma šta je umetnost. Da, umetnost je kad ne znaš stvari. Istorija umetnosti je prepodne, opšta je popodne, a umetnost je podne. Ovo je jedini grad u Evropi koji ima tačno podne. Bila je jedna devojka koja je imala ovalno lice, koja je imala sunce na čelu, koja je bila vrlo obična, koja je bila nevina, koja je pobegla, koja je bila priprosta, koja mi je okrenula profil, koja je plakala. Kap na travci. Ovo koje je kap na travci, to je suština. I sad ona jednom kaže, ajmo, hoćete, idemo kod mene. A pa rekao, ne bavim se, ja ti misliš. I dođem, ono, soba puna akvarela. Prime je on. Mislim, ja uglavnom sedeo sa piscima i pesnicima. Pesnicima u Kolarcu, a sa piscima u Mažestiku. Baš Kovač kiši ovih bulac. Da. A šta će se popiti? Ćomnuju noć, ti ljubima, znaju, не спишь, и у детской кровати тайком. Crtao sam portret Vaska Pope, ali samo do pola lica. Usne mu se ne vide. 20 godina kasnije video sam ga u bolnici. Virio je ispod pokrivača samo pola lica, baš kao na mom crtežu. Sledećeg dana je umro. Kad sam polagao prijemni, primili su me na obe akademije. Spavao sam na Kalemegdanu, kod lava. Noću mi se priviđao glas Raše Plaovića, koga sam gledao u pozorištu. A spavao sam jednu noć na Rasovom ostrovu. Aha. Pa se vidi tvoranj avala. Da. I vidi se malo pravnu fakultet. A ja sam spavao, da sam smanjano jednu noć, na Kalemegdanu sam spavio u prolećnu parku, 10 dana polagao prijemnje. I ja uđem u Moraču, igla se vidi. Sve se raspadne, jer reko, Goja na meni nije naslikao golu Mariju. Eto, to mi je ovako prva metafora. Ovaj, i možda se na toga počeo ići na večernji akt. To je u stvari Picasso uveo. Da je crtanje suština, da je boja, vlačanje, svlačanje, hrana i tako. Imao sam sobu, sa rajfešku sobu. Dobro. Sa dva džepa. A koja boja? Mišija boja. A ja pepeljavam mene i burnem ga i on padne. I ja pepeljavam da! Prošla je ovako povred nosa. Nosa. I ne udari ga. 3 puta mi se ista težina pepeljave. Ja nisam znao za sebe, ali ruka jeste. Bacio sam i moj crtački blok. Odlučio sam da pravim nevidljive crteže. Znači, Bog i priroda su prvi bračni par. Da. I kad se posvađale, nastale su 4 strane sveta. Sve što ti smeta ne postoji. Možda je i malo pre samo san.
jedan prelep pogled na Romaniju. Sunce samo što nije ne dodiruje Romaniju dijagonalno. Recimo 30. septembar ili 5. oktobar. Isto sunce stoji za Svetog Jovana kad se lomi kolač. U Beogradu je jedino tačno vreme. Najtačnije na svijetu. A koliko je to sati, dana, godina? Misliš da znaš? Šta ja znam? Ništa. Samo pojmovi neki govore kroz mene. I za, u stvari, jedan je rekao sebe i da ubije neko, ti se ne bi žalio. Normalno, bre, da će na neprijatelja da se žališ, rekao. Kad umreš, samo neprijatelja nosiš i Boga. Meni je neprijatelj zanimljiv. Ja nemam reč u prijatelj i kolega, samo poznanika.